Veliki pozdrav svim gledalcima Sport kluba i Sport Lajta. Posle nekih 10-15 emisija gde smo iz opravdanih razloga isključivo bili posvećeni košarci, evo zaželeo se malo neke druge priče, pa je naša tema večeras fudbal. Odmah da predstavim moje i vaše goste, da kažem da mi je stvarno veliko zadovoljstvo da imam ovde jednu trojku u studiju, da počnemo od Igora Duljaja. Igore, dobroveče, dobrodošao. Bolje vas našao. Milovan Grajevac i Uroš Đurić. Naravno, Milovan i Igor su ljudi koji su direktno iz fudbala, igrali fudbal, sada su treneri. S druge strane, Uroš Đurić je onaj glas naroda, kako ja to volim da kažem. Oni koji misle sve znaju o fudbalu, pa ćemo ukrstiti ovako u ovom simpatičnih sati 15 minuta napraviti jednu razmenu mišljenja o raznim fudbalskim temama. Ali evo, pošto rekao da smo se bavili gotovo mesec i po posljednjih dana košarkom, što je bilo razumljivo zbog svetskog prvenstva, da, jeste pratili svetsko prvenstvo? Iskreno jesam, da. Pratio sam. Da. I žao mi što nismo osvojili to najveće odličje, međutim oni su napravili jedan fantastičan uspeh. Tako da svaka čast i uvek sam uz naše košarkaše, ne samo uz njih, odbojkaši, rukometaši, odbojkašice. I uvek mi je drago kada vidim tim iz Srbije koji uspešno predstavlja našu zemlju. Milovane. Svetskog prvenstva, najveći nivo, otišli smo normalno bez dosta igrača i niko nije se nadao tom rezultatu da ćemo doći do finala. I nekako finale smo očekivali da možda i dobijemo finale, ali ipak Nemci su neverovatno, eto to je to njihovo i u fudbalu, što je ta upornost, ta snaga, tu su bili bolji od nas i jednostavno su prvaci sveta, što je za njih, mislim, prvi put u istoriji. Kao prvaci sveta, da. Da, da, međutim, kapa dole našim igračima i stručnom štabu, tako da smo se svi radovali, normalno. Evo i Uroš. Nažalost, onda sam gledao finale, pre toga sam imao neki poslov. Pa niste li da gledaš finale, onda si ti taj, ti si taj maler. Ma jok, nisam ni bio u zemlji, bio sam van zemlje. Tako da nisam imao vremena, sam radio neke radove u Crnoj Gori i u Austriji. Tako da, kad sam se vratio, mogao sam samo finale još da ogledam. I dobro, mislim, Pešić je trebao kriviti za to, jer on je stvorio nemačku košarku. Samog sebe u kanaliri. On je s njima postigao prve značajne rezultate u njihovoj istoriji. Bio prvak Evrope pre sad već 30 godina. Tako da, eto. Da, evo, ajde, zadržat ću se još malo na košarci, ali ćemo to povezati sa fudbalom. Ta ekipa je nekako otišla potcenjena. Mi smo imali ovde serijal emisija gde su bili i vaši kolege, stručnici s ove košarkaške strane, i Dule Vojošević, i Šakota, i Boša Tanjević, i Zmago Sagadin i ostali. I svi su se složili da ta ekipa je ispraćena nekako potcenjivački, da im se predviđalo nešto između 8. i 12. mesta, ali me zanima, oni realno momci u sve kvalitete koje imaju jesu prebacili, znači oni su otišli ne na 100, na 120%, što se kaže. Zašto se to ne desi nikada u fudbalu sa reprezentacijom? Znači nju ispratimo isto onako, možda je euforičnije, dobro, svetsko prvenstvo u fudbalu i najveći događaj, verovatno. Ali kad ćemo doživjeti da u fudbalu prebace te svoje mogućnosti? Ili smo možda nerealni, evo Igore, da čujemo. Ti si bio i učesnik. Pa bio sam učesnik zato što su uvek prvo prevelika očekivanja. S druge strane, mi dajemo velika obećanja. Evo, gospodin Rajevac to bolje zna, to je opet na jednom velikom nivou. To su sve velike reprezentacije. Mi uvek volimo da pričamo o sebe, da smo najbolji i najlepši. Međutim, kada dođeš tamo, mnogi nam pokažu gde nam je mesto, nažalost. U principu, svaki odlazak na svetsko prvenstvo je veliki uspeh za našu reprezentaciju. Naravno, uvek jedna utakmica može da ti donese uspeh da odeš gore ili dole, međutim, treba imati u vidu da je to stvarno veliki uspeh. E sada, u odnosu na naše komšije, na Hrvatsku. To sam te da pitam, a ljudi onda nekako to porede, kažu kako da oni mogu, zašto mi dolegimo to? Oni su dosta drugačiji, ja sam mnogo puta pričao sa Srnom kako to funkcioniše kod njih. Njihovi igrači su lideri u svojim klubovima i svaki problem koji se dogodi u reprezentaciji, to igrači sami rešavaju. Tako da su oni najveća podrška selektoru.
i oni imaju taj, kako da kažem, nacionalni naboj, nacionalni duh. Čuvaju to, imaju tu tradiciju i jednostavno imali su slučaj sa... Hoću da kažu da su podređeni kolektivu. Jesu. Oni svako ko je iznad kolektiva automatski napušta reprezentaciju. Tako je bilo i sa Kalinićem. Rekli su mu igrači, moraš da napustiš zato što nije hteo da ide na zagrevanje ili nije hteo da uđe u igru. I automatski kolektiv te sam ostrani. Da, zanimljivo, da. Evo, Milo, slično, čuli ste šta sam pitao, ali smo dotakli par tema. Da. Pa dobro, svetsko prvenstvo je najveći nivo u fudbalu i jednostavno otići na svetsko prvenstvo je veliki uspeh. Ajde, mi smo bili i sad ćemo na evropsko, do duše Pixi, znači otići na dva najveća takmičenja, želimo. Znate kako, nije opšte ni malo lako prvo pripreme za svetsko prvenstvo, pa onda svetsko prvenstvo traje to dosta dugo i morate da ste, jer vi donosite odluke, morate da ste koncentrisani, morate da budete usredsređeni na sve to i jednostavno to je nešto što ne može da se ponovi. Kontinentalni kupovi, ja sam ih igrao možda 3-4, su isto velika takmičenja, ali svetsko prvenstvo i tu nema ko to doživi ili kao igrač ili kao trener. Mislim da je to stvarno vrh fudbala. Da podsjetimo gledaoce da ste vi sa Ganom došli do četvrtfinala, bili na korak od plasmana u polufinali, da kažemo, ako sad zanemarimo onu bivšu državu i koncentrišemo se na ovu gde živimo, to je najveći uspeh koji je neki naš trener postigao sa reprezentacijom. Jeste u novije doba u ovom veku. Do duše i osim kad je vodio. Pričamo sada o ovoj novoj postavci. Ali oni nisu imali penal u 120. Nego su na penale Jugoslavije. Tako da stvarno je to bila velika šteta, ogromna šteta, jer je to bilo u Južnoj Africi i mi smo eto bili ostali jedini kao... Ceo kontinent je navijao. Jeste navijao i šteta je što recimo Đan koji je u 120. minutu pogodio prečku mjesto gola, ali šta da se radi. To je to i jednostavno mislim da evo sad je Maroko prešao, on je ušao u polufinale, znači to je, Maroko je sad, ima najveći uspjeh u Africi. Jednostavno te dve godine što sam radio u Gani, u 20 bili su prvaci sveta, igrali smo dva finala kontinenta, tako da je to ogroman uspjeh i otići na svjetsko prvenstvo. U zadnjoj grupi nismo primili gol i tako dalje i tako dalje, jer nekako moje ekipe nekako to radimo da malo primamo golova. Stvarno smo to... A date po neki koliko treba. Gledajte samo. Ja gledam sada, kad sam vodio Vojvodinu, ja kažem to je bajka bilo. Ušli smo u Evropu, išli smo 4 utakmice u Beograd. Zvezdi, Partizanu, Vovku, Zemunu. Šta mislite šta smo uradili te 4 utakmice? I koja je gore razlika? 4-0. Ako vam kažem da smo sve pobedili... Da je gore razlika 9-1 za Vojvodinu. 3-0, znači Zvezdu, 1-0 Partizan. Ipak je malo više golova dato. Mislim, znate kako, morate raditi, imati svoj stil. Tako ja kažem, ja sam radio i sa Borom, i sa Ljupkom, i sa Đorom, i sa Dokcem, ne znam, sa svima. Ali kad sam dobio šansu u Vojvodini, eto, mi smo otišli u Evropu, došao jedan Atletico Madrid. Sljedeće godine sam uzeo Borac, došao je jedan Ajax u Srbiju, znači sa dve ekipe u Evropi, došao je i Ajax i Atletico. Atletico je kupio tad Reisa, Forlana, Agueru, dao 100 miliona. I šta ćeš ti da igraš? Mi smo bili srećni da smo od njih izvukli, da se napuni stadion i tako dalje. Kažem, to su nekako... A sve se pominje Gana, kao svjetsko prvenstvo je okej, ali kažem, evo ovdje, prvi put u istoriji borac u Evropu, sa Vojvodinom u Evropu i tako dalje. Ja sam sad ovo pomenuo zbog svjetskog prvenstva. Da, jasno, normalno. I ozbiljne rezultate klubske, naravno. Živjeli smo, mislim, 2010. mislim da je Srbija bila fenomenalna ekipa, odlična ekipa i malo je falilo da, eto, kažem, možda je Gana
da postavljamo, realno da bilo nerešeno. Da postavljamo da ste dobili tu utakmicu, vi ste 1-0, Ante sa klupi Srbije, vi na klupi Gane. Jeste, jeste. A kako je na to osjećaj bio na toj utakmici, da igrate protiv svojih, što kaže? Pa ja sam nekako realno očekivao da će to bude nerešeno. Oni su malo pratili te pripreme kad smo bili u Parizu, igrali smo protiv Holandije, došli su treneri koji su tu bili izvidnica. I, dobro, ja sam Zlatiborac i onda sam morao da stavim tim koji neće igrati. Mi smo izgubili od Holandije 4-1 i onda su rekli, Anti, nema veze. Međutim, mi smo protiv Litvanije odigrali ovi mlađi Kevin Prince i Kodžo i ovi mlađi koji su posle došli. I ja sam vidio da ćemo mi istrčati dobro, odigrati dobro i stvarno je bilo fenomenalno. Kažem, otišli smo mi i Nemci, grupa je bila izuzetno jaka, Srbija i Australija. Mi smo bili zadnji po FIFA-noj, na FIFA-noj listi, ali eto, kažem, otišli smo i onda smo tukli Ameriku i eto, protiv Urugvaja nesrećno ispali i to je to. Isto finale smo igrali protiv Egipta, izgubili 1-0, ali smo igrali neverovatno na Afričkom prvenstvu. Na Afričkom prvenstvu i... Dobro. Kažem, evo, čestavno na tim poduhvatima. Da, moglo je bolje, ali ne bolje, mogli ste dalje u stvari, ali je to fantastičan uspeh. Evo, Uroše, da čujemo i tebe oko toga, oko tih očekivanja koje imamo uvek od fudbala. Da li precenjujemo sebe, da li upadamo u euforiju i odnosno to na košarku što smo pričali? Ne, očekivanja su potpuno legitimne. Ako pričamo o kvalitetu igrača, individualnom, a tu nesumnjivo da su to sve, kako se to obično kaže, sjajni momci koji znaju i šta rade i kako treba se igra. Pitanje je uvek jedno te isto. Pitanje je duha ekipe. Često se zapostavlja koliko je važno da je duh ekipe kakav treba. Evo daću jedan banalan primer baš iz košarke. Moka Slavnić nije bio mnogo popularan među selektorima. Sve dok nije došao Mirko Novosel i hrabro ga uveo sa gotovo već 24 godine, što se smatralo u ono vreme prilično starim, jel da, za debi u reprezentaciji. Ranko Ževica ga izbjegavao. Od trenutka kad smo imali Moko Slavnića, koji je bio taj, da kažem, genijalni duh ekipe, mi smo faktički osvojili do 80. sve što se osvojiti moglo. Možda smo imali samo jedno treće mesto 79. I onda je Boša Tanjević odlučio da to promeni, kao da, onako pomalo autoritativan tip, i sad je uzeo u tom trenutku i prvenstvo Evrope, prvo klupsko za Bostom, 79. I onda je on preuzeo reprezentaciju Žerovice posle tog velike, kao sad će onda je podmladi. I doveo je Skroča, koji je bio najbolji šuter te godine, a Sovjeti sa kojima smo uglavnom bili rivali nisu imali nikog tog tipa da ih poveže. I stalno su kuburili i onda su konačno našli kod kuće Moko Slanića u liku Valtersa, Litvance. I prvi put, posle godine i godina, mi smo izgubili, a sa istim igračima igramo, znači to su isti igrači, to je Krešo Ćosić, to je... A nema Moke, čoveče. Znaš. I mi izgubimo prvo u grupi od Sovjeta, bili smo u istoj grupi, prođemo dalje, uđemo naravno u finale po kvalitetu, sve su to isti igrači, a se raspadne igra, naš Skroče koji prvi put igra veliko takmičenje, nije na sebe umeo da preuzme odgovornost na taj način, kad je preuzimao, kako bi rekli u Dalmaciji, fulale, jel da, neke čiste situacije. A ti si malo pre dok smo sedeli dole pred snimanje ove emisije spomenuo Binića, koji je po tebi ključna karika Zvezde bio. Jeste, bio ključna karika, dođen Binić, zato što je on čovjek koji je već, što se kaže, preživeo sve i on je tip koji dolazi sa jednom ambicijom da, pošto već ulazi u kasne igračke godine, to bude to. On je svestan kvaliteta svojih saigrača i svestan je da on može da bude ta spona između Ljupka. I Ljupko je isto jako važan, mislim, ništa manje. Zašto? Ti znaš da je Ljupko u drugoj ligi, onoj, sa Osijekom bio, ja mislim, čak i dan danas je on najbolji strelac NK Osijeka u istoriji.
Znači, to su sada dva mangupa sa ovim momcima, znaš, sa kojima nije lako baš izaći na kraj, jel, da, i biti autoritet. Ali on je njih pustio... Znači, treba je autoritet, to ću da kažeš, neko da, koji, ali koji on će njih, da stegne stvar. Da, ali autoritet koji neće nametati svoju volju, nego autoritet koji će njih osloboditi. Znaš, to je to. Jer šta je isto Moka radio? Moka je oslobađao igru drugih igrača. A onda kad se oni stegnu, on preuzima odgovornost, znaš, i pravi nešto. Kao što je Binić napravio taj lom u ključnoj utakmici u Minhenu, oni su već gubili 1-0 i on je napravio onaj jedan potpuno neočekivani sprint po desnoj strani koji je bio ono linearan, koji je potpuno razbio ovaj koncepciju odbrane Barna i nabacio je tu čuvenu loptu Pančevu koju je samo uklizavanje sproveo gol. A to su ti genijalni trenuci. Ti moraš da imaš čoveka, znaš, određene harizme, koji je u službi tima, znaš, koji oslobađa tim, a evo, pogotovo najodgovorniji igrači. Evo, trenere, da čujemo šta oni kažu na ove tvoju ovu malu disertaciju. Dobro, ja to mogu i preko slikarstva, ali su ljudi manje upoznati. Mislim, da. Slične su to situacije, znaš, kada mi radimo kao jedna grupa umetnika. Da, naravno. Uvijek postoje neka vrsta hijerarhije, podele i način... Dobro, imate i pokrete vaše razlike. O tome se radi, da. Sve je to vrlo slično. Šta kažeš, Igor, jel zna Uroš nešto o futbolu? Kako da ne? ne možeš da kažeš da znaje. Neću se vam ljutiti. Imao sam tu privilegiju da radim sa Lotarom Mateusom, koji ono... dva puta bio najbolji igrač sveta i u tom trenutku je bio Taribo West. I u ekipi ste imali jednu osobu koja nas je vodila, koja ima veliko internacionalno iskustvo. Inter, Milan, gdje je već igrao, Lothar Matthäus. To je izuzetno važno da kažem da, znači, imate trenera, on priča i to što priča, on veruje u to. Tako da mogu da pričam o toj utakmici kada smo igrali protiv Newcastle. Iskreno bude, mi smo tamo otišli samo da ne primimo 5. I u tom trenutku je Lothar držao, imali smo sastanak, razgovor i u jednom trenutku je rekao Taribo, Lothar, da li možete da napustite prostoriju da nešto pričamo? Taribo. Zamolio trenera da izađe. Tako, trener je izašao i on je takav govor održao da smo mi u tom trenutku, ja sam osjetio neku nevjerojatnu energiju i bio sam ubeđen da ćemo pobediti. Tako je. U tom trenutku jedino je, mislim, Albert Nađ je verovao da prolazimo Lothar Matthäus, Taribo. Mi smo onako bili, iskreno da budem. To je taj naš mentalitet. Međutim, da nije bilo njega, sigurno ne bi prošli. Ima ta jedna anegdota. Kada su bili penali, on je stavio tu pored mene i sad oni kada šutiraju penal, on kapio, zatvori se. Kada mi šutiramo, kapio, otvori se. Tako da, i ja sam sa njim isto. Vudu. Dakle, vudu, zatvori. Tako da to je izuzetno važno da imate u ekipi nekoga koji je lider. I da, on imao neke... To je znači ova priča o Kubiniću. Jeste, on je imao neke ispade, ne znam, mi smo otišli u, ne znam, Švajcarska i... Njega nema, on je ostavio poruku kod vozača, vraćam se za 3 dana, idem kod frizera u Milan. I Lothar je to nervirao, međutim mi smo ga htjeli u ekipi jer nam je bio potreban. Da. A Lothar je ono, Nemačka, škola, sve mora pedantno, precizno, međutim mi smo ga htjeli. I to je izuzetno važno da imate u ekipi nekoga ko će da vas voditi. To je sjajna priča, znači vraći se ide kod frizera i ozim za 3 dana. Dolazim za 3 dana. Dobro, jeste imao komplikovanu frizuru, možda je to trebalo jeste. Da... Jeste, on je to nazivao, moji sateliti su otpali, moram nove da stavim. Tako da, to su kikice bile njegove. Kikice, da. Ja sam jednom pitao, kad sam vodio emisiju Ritam sportskog srca na B92, neki 15. godin, pa mi je bio gost Duško Vujošević kada je bio bez angažmana. A on je inače bio moj trener, nećeš verovati, trenirao sam košarku ovako metri šumska jagoda. I ja sam imao 15 godina, on 20. Tad imao i kos. I Dule je moj trener, jel da, i ja ga pozovem u emisiju i sada pričamo. I meni je uvijek bilo zanimljivo, pošto ja znam da je on sklopio taj tim za sebe koji je 92. uzeo. On je ostao faktički bez posla, pošto je sklopio tim u letu 91. godine. I onda je otišao, ako se dobro sećaš, u Zvezdu. On je bio trener Zvezda, Željko. Pa onda on smatra da je tvorac tog tima. Ja, on jeste tvorac tog tima. On je faktički zaista tvorac tog tima. I da ne idem u detalje, svašta mi priča Milenko Savić kada je bio direktor kluba, ali mi je Dule tada u emisiji rekao, ja sam ga pitao, me zanimalo
zašto si doveo Šilobada iz Zvezde od svih ljudi? Znaš, imao je on fantastičan tim i ovako, ali zašto baš Šilobada od svih ljudi? Znaš, teo se to čujem od njega. I on kaže, zato što je to igrač koji pravi razliku u slačionici. I ja sam tačno znao šta je hteo da kažem. Mislim da, evo, vidiš, oni klimaju glavom jer znaju... zašto je Šilobad čovjek koji unosi mir u ekipu? Znaš, to je onaj čovjek kada uđe na teren, on tačno dolazi da sprovede, da unese mir kada oni počnu da eventualno divljaju ili da se gube. Šilobad je taj koji u stvari je neka vrsta tranzicije između trenera i ekipe. I ti igrači su jako bitni. Mislim da je Binić godinama nikad niko nije došao iz inostranstva nazad u Zvezdu. To je bilo maltene zakonno pravilo. On je dve sezone jedno, pa otišao i vratio se. Da. On je bio dve sezone napolje, on je bio u Brestu. Ja mislim da je igrao tada u Francuskoj. I tada je bilo neki čuveni događaj sa video kasetom, koliko se sećam, posle koga je dobio otkaz, jel da? I onda je došao, i to je i Džajna genijalnost koji je shvatio da mu je to igrač na izvolite ko mu treba, koji je sada zreliji nego prvi put kad je dolazio iz Radničkog u Zvezdu. Da je isto došao kao zreo igrač. Evo, pitamo je Milovana, znači, imate toliko iskustva, toliko ekipa ste vodili, koliko je ovo što kaže Igor i Udoš, ta spona sa jednim ili dva igrača bitna da imate neku dodatnu harmoniju s ekipom? Pa dobro, a i treneri, znate kako. Šeki priča, kad je vodio Kruševac, i sad tu je bio jedan Kojičić, Džaja, zvali su ga Džaja, i Džaja se uhvati za penal, da šutira i normalno ne da gol. Pa da, da tebe zovu Šeki, ti bi dao. Ne, zovu te Džaja. Evo, Zvezda igra je protiv Young Boysa. On je 2004. 2004. Da, to sam gledao. Igramo mi tamo u Švajcarskoj i sad... Kako je to Ljub, ti? Ljubko ide gore, dole, isključe nam igrača, isključe nam štopera, sad igra Žiga i Panta, igraju dvojica njih, moramo da vadimo jednog. Ja ne znam šta mi je bilo, kažem, vadi Pantu. On šeta tamo, vamo, vraća se, vadi Pantu. A? Vadi, ajdi Pantu. Ja rekao, ti šta ja uradik, rekao, pa de Panta, Žiga bre, treba nam sad brži igrač. Žiga dade dva gola, dva i da, dobi smo 3-0 u Beogradu, ali... Da. Isto tako u Kini, protiv pokojnog Petka smo igrali tamo, gubimo 3-1. Ljubko stavio ovu dvojicu, uđeš ova dvojica, 3-3 se završi. Ja rekao, ne, a nikad ne pričam. Kad sam saradnik, pomoćnik, normalno, ali ne zna čoveku, nešto se otkine, ajde. Da, da. Tako intuicija da, neka ili spontanost. Intuicija da. Neka, ali eto, kažem, kad mi neko pita je šta misliš, ne znam šta misliš. Jer nisam u tome. Kad si šef, okej, onda znaš sve kako radiš. Da, kad smo radili o svetskom prvenstvu u košarci, pa Boša Tanjević, koga si spomenuo, kaže, a dobro, sad pitaju oni zadnjih 10-15 sekundi, ono što crtaju, kao idi, kaže, ja najviše volim da je 15 razlike, lagano dolazi utakmica pri kraju, kaže, nema mi tu mnogo uticaja u tih zadnjih 10-15 sekundi. Kaže, daš ova tabla, kaže, pa ona, realno je da razbiješ nekom o glavu, kaže, to je kaže, ono, najpribližniji opis te table, čemu onda služi, da. Ali evo, ajde da malo se posjetimo i ovim našim domaćim temama, i zbog toga ste ovde. Igor, da je ovo sad je ova mala pauza, da je neko rekao u finišu prošle sezone gde je Partizan jedva došao kao četvrto mesto. Ja ne bojim se tom statistikom, ali verovatno najlošiji plasman u ko zna koliko sezona i pogotovo i savremenoj istoriji. Pa 30 godina. Da ćete biti prvi na tabeli, ali isto uz milion nekih brodoloma, uzdizanja, potapanja, oživljavanja i tako dalje. Kako se ovde podjedan osjećaš evo sada, posle svega što si prošao? To je stvarno iskustvo koje samo, ja mislim, ovde postoji tako. Pa prvo, ovo ko prođe, ko preživi, ovo što sam ja preživeo, kažu mi mnogi, gde god odeš, bit će ti mnogo lakše.
Veoma je teško, naravno. Da, veoma je teško. Da, tako, veoma je teško sve to istrpeti, nije lako, zato što je Partizan veliki klub, tradicija koja dugo traje i svi očekuju da imate najbolje rezultate. Nikoga ne interesuje kakva je situacija u klubu, ljudi samo žele rezultate. E, kad kažemo ovaj uvod koji se napravio, on nije vezan isključivo za sportski deo priče, imamo, što nije naravno ni deo tvog posla, niti igrača, sporenje o sportskom društvu, da li su ugasili klub, da li nisu, koga vodi, ko je registrovan, ko nije, mislim, to stvarno ne pamtim da neki klub ima sličnu situaciju, da li postoji ili ne postoji, maltene, ono, što se tiče pravnih akata. Na, to dosta ali utiče. To utiče naravno na sve vas. Hteli, ne hteli, da. Utiče, nemate publiku. Ima navijača, nema navijača. Nema navijača, ima veoma teško, a navijači su izuzetno važan faktor što se tiče, zbog njih se na kraju krajeva i igra fudbal. Tako da je bilo mnogo teško, posebno... Kako zadržiš fokus i ti i ekipa? Sada ili kada sam krenuo? Pa zbirno, ovako da kažemo. Pa da. Veoma je teško, zato što prvo sa uvek, znate kako, kad je čovek realan, život je mnogo lakši. Tako da uvek sa igračima morate budete iskreni, ako im nešto obećate, onda to obećanje morate da ispunite. Ono što je najgore je da lažete igrača, da mu pričate neke priče koje nemaju veze sa životom. Uvek treba da budemo iskreni i oni imaju svoje probleme. Veoma je teško raditi u uslovima kada, kao što ste rekli, ne znate, imate klub, nemate klub, ima sportsko društvo, nije sportsko društvo i to dosta utiče na ekipu. Da li je legla plata, da li nije legla plata, po ovi drugi, mi nemamo platu, mi imamo platu i veoma je teško raditi. Međutim, ja imam taj jedan problem što sam uvek razmišljao da oni treba da razmišljaju mojom glavom. To su sada neka druga vremena i sasvim drugačije momci. Tako je, tako je. Tako da taj period prvi sam nekako preživeo. Slovenija, ja sam znao šta želim, šta hoću i to sam imao i razgovor sa ljudima iz kluba. Rekao sam da ne želim da prođem kao Ilija Stolica u kom kontekstu da se ode na pripreme sa 17 igrača. To sada gospodin Rajvec to bolje zna od mene. Ne možete da napravite trening 10 na 10. Kako da napravite? Ne možete da odigrate prijateljsku utakmicu. I to ja sam rekao, da otići na pripreme sa jednom ekipom, vratiti se sa drugom, igrati sa trećim, to se generalno i dogodilo. I naravno, mlad trener, nema iskustvo, otkud on ovde. Ja znam da su imali bolje rešenje da bi... Pričamo iskreno, mislim, ja znam. Meni je razum rekao ne, nije ovo trenutak. S druge strane, srce mi govori da. Mislim da je to Bilo bi stvarno sramota da fudbalski klub Partizan nema trenera. Naravno, nisam ja tu neko ko će da spasi klub. Međutim, ja nisam imao to iskustvo kao šef, ali imao sam nekih 7 godina iskustvo kao trener. Godinu dana sam volontirao u B timu Šahtjora, godinu dana u B timu Šahtjora, profesionalni ugovor i 3 godine sam imao tu privilegiju da radim sa Fonsekom, koji je posle toga bio trener Rome i sad je trenutno trener Lila, gde sam dosta naučio. I bio sam dobar trener, da. Fantastičan trener. Dosta sam toga naučio i bio sam u tom sistemu 3 godine. Ljudi ne znaju, ti imaš neki staž, što se kaže, ozbiljan sa ozbiljnim timom. Šahtjor jedan, sigurno možemo ga staviti u 15 timova Evrope u tom nekom decenijskom periodu sa raznim. Naravno, posle imao sam tu čast i privilegiju da radim. Osvojili ste koji igrač Kup UEFA, ali tako? Da, to 2009. godine i 3 godine koliko je Fonseca bio trener, 3 duple krune i 2 superkupa. I Liga šampiona ili šta već. Naravno, to je... Ja sam bio samo jedan mali deo. Ne uzimam, naravno, ništa na sebe da sam ja nešto tamo postigao, ali... Pa nije da nisam. Ali je mnogo važno biti na terenu i gledati i učestovati. I to je sasvim drugo kad odete nekih 7 dana stažiranje, prepišete trening i mislite da ako imate treninge Real Madrida, da ćete igrati kao Real Madrid. Ne. To je najveća zabluda. Morate prvo da vidite kakve igrače imate. I sada svi to apostrofiraju, modern, brz fudbal. Mi ne možemo da igramo brz fudbal ako imamo spore igrače.
Ne možemo da igramo agresivan fudbal ako nemamo agresivne igrače. Tako da morate da znate šta imate u svojim rukama i onda na osnovu toga gledate kako ćete i šta ćete. Kakav mi fudbal igramo? Kakav možemo? Dobro, sad što se tiče Partizana, ja moram prvo da istaknem, tu postoje dosta ljudi koji su ovako nevidljivi, koji mi dosta pomažu. Ima jedan koji je vidljiv, a to je moj veliki prijatelj Dario Srna i prvo sam se njemu obratio za pomoć, pošto fudbalski klub Šahtjor ima ogromnu bazu podataka igrača koji igraju u celom svetu. I to su skauti koji su žive i prate mlade igrače. Naravno, ne mogu svi da dođu u Šahtjor, ali ti igrači koji su bili interesantni Šahtjoru, ja sam rekao ono što nije moguće da dođe sada u ovom trenutku kod vas zbog ove trenutne situacije, rat je u Ukrajini, on mi dao i mene i onda sam polako počeo sa svojim saradnicima da pratim te igrače, da vidim gde, šta i kako i ti igrači su sada u Partizanu. Da zahvalimo Srni. Tako je. Da, on deluje kao momak koji stvarno ima prisne veze s našim igračima, s tobom, sa bilo kim s kojim smo imao kontakt svojih prostora i baš deluje ovako pozitivno kao jedan dobar momak, dobar karakter. Jeste, on je trenutno sportski direktor Šahtjora, tako da svakodnevno smo u kontaktu i razmenjujemo iskustva. Dobro. Evo, da čujemo i Milovana Rajevca, kako on vidi ovu sezonu. Ovde smo direktno pričali o Partizanu, ali nekako ovde je specifično za ove prostore da svi sve znaju i zadnjih 20 godina se zna i ko će uzeti prvenstvo i ko je favorizovan i ko nije, ali je zanimljivo prvenstvo, evo stiče neke okolnosti, ne znam kako bi to opisao. Ali, dobro, evo samo da gledam. Zvezda je sama, da ne bude da su to moje reči, ali i Mrkela i Tezić su na sav glas pričali da je ovo najbolja ekipa koju su ikada imali u posljednje vreme po njihovim željama i ovako sastavljena i stručni štab. Pa opet se desilo da imaju ta dva poraza, ali da vi pričate o tome, mislim, kakav je vaš utisak u ovoj sezoni, ovom delu sezoni? Dobro, evo, Igor, da uzmemo njegov slučaj, gde je bio pre mjesec i po dana, je li tako? Da. A gde je sada? A gde je bila Zvezda pre mjesec i po dana, a gde je sada, je li tako? Mm-hmm. Prvo, Zvezda je sve utakmice dobila u pripremnom periodu, je li tako? Mm-hmm. Staro trenersko pravilo je, ako dobro igraš pripreme, nećeš dobro igrati prvenstvo. To je 80% tačno bilo. Ja rekao, ajde, možda sam se prevario. Znači, Zvezda je sve da čudo. Znači, onda zapišem ove neke rečenice, ostaje za večer. To je, evo, Igor sad piše istoriju Partizana. Vidjet ćemo dokle će stići. Ja sam sličnu situaciju imao kad sam uzeo Vojvodinu. Imali su dva poreza, 15 godina su se borili za opstanak. Nisu imali ništa, igrao i, ne znam, Milane i Krasa i svi ovi Stepanovi, ništa nisu napravili. Ja sam došao treće kolo, Miša Gavrilović, novinar, kaže, vidim da se kolebaš, da hoćeš da napustiš. Ja rekao, ne znam. Nisam odavno radio kao šef. Kaže, gore ne može. Tako je to. Možda je on došao u pravom trenutku, kad gore nije moglo. Evo, Partizan je na prvom mjestu. Vidjet ćemo šta će biti normalno, ali to je jedan veliki zamajac da i kažem, mi smo napravili čudo. Ja kažem, to je bajka šta smo napravili, smo napravili igru, rezultat, igrače. Pa jedan Kačar, jedan Tadić, 17 godina, ne znam, da Ranko Despotović, 31. igrač, bude strelac lige. Kačar posao otišao u Hertu, tako je. Hertu, Berlin, da, najveći transfer, 14 miliona tada. Ali da ne pričamo o tome. Odem posle u Borac, pa ne znam, Mali Lazović, pa ovaj, pa onaj, reprezentativci, isto 17 godina, pa uđemo u Evropu. Znači, ipak je tu, nije sve slučajno. Nije sve slučajno. Znači, imaju neki zahtevi koji su, pa nije slučajno Gana, pa nije slučajno ovo, pa nije slučajno ono. Znači, on je sad na, što kažu, gore. I toliko hrabrost, toliko sve, on je to već prošao i ja mu želim, što kažu, da krene, jer ja sam od 50 godina otišao ovako, 6 godina otišao sam na svjetsko prvenstvo. Jednostavno, nikad ne znate, znate. Ali ako se, recimo, ja sam 4 godine putovao Čajetina Čačak, bio pomoćnik, svaki dan sam putovao 150 km kad je plata bila 2 eura, 3 eura.
I ovi kažu, pa da li si normalan, zašto ti dolazi? Pa ti nemaš za benzin. Pa ali ja učim posao. Sve ima svoje. Tako je. Tako da, da je bitno kad dobijete šansu da iskoristite. E, to je najbitnije. Ako, znate kako, niko neće vam dati ne znam koliko šansi. Ali on je već skrenuo pažnju na sebe i već ima svoj, što kažu, svoje. Tako da, nema opuštanja. Ide se dalje i normalno, ko Bog da, da se uzme prvenstvo i da... Nebitno je. Nebitno je. Kaže, malo se i sastavilo. Ne igra se Evropa. Ja znam te, 2006. Partizan je igrao Evropu. Mi smo 3 puta pobedili Partizan Vojvodina. Dali 4 gola, nismo primili ni jedan. I tri utakmice. Što je to ovdje toliki problem? Kaže, evo, igra Evropu. Pa, ne, mislim, je li to toliko opterećuje dodatno tim igrače? Ja, znate kako? Ja kažem tada... Ili je roster taj manjeg, što bi rekli, kvalitetni? Mislim, sad gledaš ove timove, Premier Liga, Italija, Španija. Pa to je prilike klupa ovo, međutim, dobro. Kažem, onda se usredsredi na ovo i normalno da da i tim porastir svaka teško je kad se izgubi utakmica. Kad se izgubi 2 utakmice je mnogo teško, ne znate veći glava, ne znate gdje ćete pred. Prva koja se pobedi, onda je sve mnogo lakše. Ali evo, on je napravio kontinuitet i normalno gura sad vetar u leđa igrači i on i sve se sa rezultatom stabilizuje. I klub i bit će para i ovo i ono. Da. To je tako. Kako udaš ti vidiš ovaj deo sezone, ako ja kažem, jedno od zanimljivijih prvenstva? Pa mislim da je to važno. Mislim, zaista najiskrenije, bez obzira što je moj omiljeni klub treći u ovom trenutku, ali ta kriza će vjerovatno, nadam se, proći. Što je mnogo važnije zbog Evrope. Ja kao neko ko dolazi iz druge struke mogu da dajem razne paralele kako to izgleda, recimo kada ja radim ciklus određenih radova ili kada sam recimo počinjao, kada sam se razvijao kao umetnik, znao sam gde želim da budem otprilike i kada sam posle jako mnogo rada izbacio prvi rad za koji sam znao da je proizvod neke zrelosti, znao sam isto, bio sam svestan da će mi trebati još mnogo rada da počnem da radim takve radove u kontinuitetu. Jer sam znao da neću odmah moći već sledeći da napravim. Znao sam da mi je to prosto ispalo, ali mi je to bio dobar putokaz da znam da sam na dobrom putu. I nastavio sam da radim tako crnički sve dok 6 meseci kasnije nije krenuo opet serijalo nekoliko radova, pa nekoliko i onda je to postao rad u kontinuitetu. Mene je trebalo otprilike godinu dana, imao sam 23 godine, u 24. sam počeo da izbacujem radove koji su sada... mislim, zapisani u našoj istoriji umetnosti. I to su te stvari. Znači, moraš prvo da razumeš da je to proces. Jer veoma često ljudi, ako ne dostignu odmah to što zamisle, odustanu. Znači, važno je raditi u kontinuitetu i čekati taj trenutak, a onda ga uhvatiš, na neki način ga zgrabiš. I to je razumevanje procesa. Znači, sve je proces. Čak ne mora da bude i sačuvan tim. Mnogi kažu, ja, znaš, pa to nije sačuvan tim. Pa, ja se sećam, važno je sačuvati ključne igrače, oni koji su ti važni. Mislim da Zvezda u ovom trenutku ima tu vrstu krize upravo zato što je eliminisala ključne igrače koji su 5 godina u kontinuitetu ostvarivali rezultate. Da, mi kad smo nešto pričali o tom učinju emisiji, ti nisi bio zadovoljan baš ovakvom postavkom tima. Ako smem da ove naše private razgovore... Ja ne mogu govorim o tvojim afinitetima ka igrama. Slušaj, nemoj da me prodaješ sad, ja sam ipak član skupštine. Kluba. Evo, dobronamerno je ovo, naravno. Ali, reći ću ti ono što ja mislim, to je moje skromno mišljenje, ja nisam čovjek iz struke, ali gledam taj fudbal cijel svoj život i mogu da kažem, eto, uspešan sam u nečemu što je, bar u duhu blisko u fudbalu, a to je umetnosti. Traži isto jednu određenu vrstu... Ima tu sličnosti. Imali su masu emisija... Pa, disciplina i kreativnost. Ima tu mnogo... Da. I mogu iz te perspektive da kažem ono što vidim. Znači, ono što vidim. Dakle, jako je zanimljivo da se ušlo u takmičenje sa timom koji nije igrao pripreme. Znači, to je za mene
Zanimljiv je taj zahtev da su sada došla dva skupa igrača od kojih očekuješ da se odmah pokažu, a da nisu postepeno uvođeni u tim. I da od njih tražiš jednu određenu vrstu odgovornosti koja je gotovo... Ne znači da oni nemaju to u svom, ali pitanje uigranosti je pitanje ovoga što su pitanje procesa. Ja bih pre njih koristio za kasnije faze, a ovdje bi stavio Kateja i Kangu, šta god koristio. Sluka ti potvrđuje, zna nešto ipak u futbolu. Jer ono što je meni zanimljivo bilo, pogotovo se pokazalo, prvo, ja ne bi nikad izašao u utakmicu sa timom, istim timom koji u prvom poluvremenu u Manchesteru imao 24 šuta na gol. Znači, već ti je tada ti se ta koncepcija koju si imao raspala u param parčad. Mislim, jeste... Da, jeste povodili 1-0, znam što će kažeš. To je bilo genijalno, su povodili 1-0. Čak BBC Sports stavio na svoju stranicu i napisao kao samo fudbal i bilo je na hiljade komentara. Evo, bar je Zvezda uspela na taj način da postane svetski fenomen u jednom trenutku, jer su oni stavili statističke podatke, tipa 24 šuta na gol, ne znam, 13 u okvir gola, golova nula. A Zvezdina statistika, jedan šut, jedan u okvir gola i jedan gol. Da, bilo je nešto, 700 pasova, vamo 100 i tako. O tome da ne pričam. I sada ti u Beogradu izlaziš sa istim tim timom, kao da želiš da dokažeš da si bio u pravu, znaš, nešto kao, znaš, malo, on je malo tvrdoglav, rekao bi, karakter, jel da? Zanimljiv je tip ovako, ima dobre ideje kad ga slušaš, ali nekako ne ide. I sad, u trenutku kada ti ulazi Katej, koga ti uporno ne razigravaš, čak ni u domaćem prvenstvu, i da je upravo to čovjek koji je najstariji, jel da, najslabije, ono što se kaže, pokretan od ostalih, jer to je taj onaj delić sekunde koji mu verovatno fali, ali je on čovjek koji je pribran i koji drugačije vidi prostor. I sve šanse su i potpuna promjena karaktera igre na terenu i povezanosti se pokazala u tih pola sata. I da je gol pao još i treći, to bi bilo već preterivanje. Ali se već tu vidjelo da je on je morao već na poluvremenu da promeni sve. A on je zakasnio. I to što je zakasnio, to mu se obilo glavu. Znači, on ima potpuno ponavljanje istog scenarija utakmice sa daleko slabijim timom kao što je Young Boys i to još kod kući. Znaš, sad biti tvrdoglav može svako, jel da to nije problem, jel da svi smo mi tašti ljudi i volimo da se upravo to što smo zamislili ostvari. Nekada je posebno da izgudaš nešto, ali ti to ne vidiš. Ali on je isto trener u razvoju, znaš, ja mislim, on je mlad čovjek, on je, ja mislim, tvoje godište, 79. Tako, da. On ima još mnogo da uči. Znaš, i to se vidi. Smeš kad se Milo ovde. Pritom on radi... A da pustimo da kažu i oni... On radi sa mladićima koji isto imaju mnogo toga da uče. Znaš, ti treba da paziš da oni budu uspešni. Ti treba da paziš da oni imaju dalje jednu razvojnu karijeru, su došli ipak u veliki klub. Onda ti moraš da zadovoljiš menadžment koji je došao sa određenim igračima i koji očigledno želi da zaradi na njima. Što je potpuno legitimno. To radi svi klubovi na svetu. Ali je sada, jel da, pitanje kako se to generalno odvija u ovakvim društvenim okolnostima, jel da mi ne možemo da glumimo, znaš, nismo mi ni Francuska, ni Nemačka, i tamo imaš klubove koji dominiraju, imaš Juventus koji dobije 10 prvenstava za redom. Pazi, to je nezamislivo bilo pre samo 20 godina. Da ti imaš takvu dominaciju jednog kluba i to u jednoj Italiji, mislim da su klubovi ipak daleko i mućniji, pa ne mogu da dostignu, razumeš? Tako da, svet se promenio, sve se promenilo. Mi ne možemo porediti više ni ono što je bilo pre 10 godina, kamoli pre 20-30. Pustio Milana da se osvane na sve ovo. I onda, izvini, i onda sve očekuješ da se desi u dve utakmice. Mislim, znaš, to je... Pazite, moje mišljenje, što kako kažu zanatsko, Zvezda igra napadački, tako? Ne, sumnjivo to. Zvezda igra napadački, je li tako? Tako je, igra prvenstvo, ovde igra tamo. E sad treba da igraš odbranu, je li tako? Braniš svoj gol. A oni ne znaju to da je radi. Je li tako? Sve treninge, sve ovo, ti radiš napad.
E sad treba da se braniš. Ne znam da li igraju napadačko, da igraju dinamično. To ne, baš isto. Samo malo. Ne traži se od Zvezde da igra uvek napadačko. Naravno, tako? Naravno. I, e sad ti treba da se braniš protiv City-a, tako? Of, i protiv svih u Evropi treba da se braniš. Da, i to ne, sa trojicom. Ali ne, ne, ali ti ne znaš se braniš. Evo, ne znaš. Ja kažem... Ti centralno beka postojiš na desno. Ne, ne, nema to veze, nema to veze. Lopta je jedna. Lopta je jedna. Pazite, vi tu, ja kako radim. Nebitno. Ja kako radim i to mi se pokazalo da je... Pazite, ako se vi vratite u 16 metara, svi, a nemate pritisak na loptu, vi ćete primiti golove normalno. Da, vi nemate kontrolu utakmice. Ako vi... Ja sam to, tako kažem, da. Zvezdu, Partizan i ove dobio tako, jer te napadnu. Da. Jer te napadnu. E sad ti imaš taj prvi blok od ta tri špica i to radiš, radiš na terenu. Radiš kako zatvaraš, da bi ovaj sredine uzeo loptu, da bi oni otvorili prostor i da ovaj... Da, ali ako oni izvrše odmah visoki presing kada izgube loptu, šta onda? Pazite, a to se Zvezdi stalo dešavalo. To radiš na treningu, sve radiš to na treningu. Treba da znaš šta radiš. Ne da se vratiš, da je lopta slobodna, da prolazi, da ja ne zna se kako koji je City zatvarao, čim bi gubili loptu, ono bi dvojica... Normalno, to, tako, presirala, tako Guardiola igra i u Barceloni. I to presiraju uvijek ka out linije, nikad ne presiraju u centru, zato što centar ovaj drže... Ovaj... šta je, ti si baš odšao daleko od analizi. Pa jes. Pazite, šta je zanatski? Ako igramo tu mrežu, ako igramo mi tu mrežu, ako je lopta tu, znači ja gledam njega, on gleda njega. Ok, ispadne on zatvara loptu, ja zatvaram njega. I to je ta komunikacija između nas. I nema šanse da primim gol. Evo ja vam kažem, ja sam otišao na svjetsko prvenstvo bez primljenog gola. Ne znam, u polusezoni sa Vojvodinom 4 gola sam samo primio. Znači, vi to morate da radite. Da radite na treningu. Znači, ovdje ne u igranosti. Pa nije, pa ne mislim. Da. Meni je smešno kako oni igraju u 16, kako Zvezda da. Igra protiv, ne znam, jednu i drugu utakmicu. Kako. Ne, oba gola su primili kroz sredinu, to mi da, isto da nije ovo Ganca, brate, jest da ga pljuju, da ne znam mnogo... Koranc? Ovog bo, Ganca. Gancija. A Gancija, okej, nije Ganca, Ganca, šalim se. Izgane. A, Zanac, okej. Ovaj. Izgane. Da, go, da protrči, eto, na svoju... To je Bukari. Da, okej, razumijem. Eto, on je dao dva gole, tako ne, namestio, dao gol i tako. Na svjetskom prvenstvu pravi razliku tamo. Jest. Ja ga nisam imao jer je on tad bio u Francuskoj, nije ovaj... Da, evo da malo, pošto Igor na terenu svake nedelje ima prilike da se suoči sa drugim timovima u našoj ligi, tu ima isto dosta, tako, meni se čini podcenjivanja kao, eto, Modeli Zvezde i Partizana dobiju sve po automatizmu, ali čini mi se da su tu pojavili sada zanimljivi timovi, počeli smo o TSC, tom kolegi Lazetić, Novi Pazar, dobro, mislim, ima tu zanimljivih timova, mislim, nije to, kakav je u stvari kvalitet, evo, po tebi ligi, ovako, iz ovoga što si iskusio u finišu prošle sezone i na početku ove? Znate kako, imate nekoliko timova koji igraju u Evropi. To pokazuje da se nivo fudbala na neki način podigao. Da, to da ne zaboravim. Crvena Zvezda igra Ligu šampiona, TSC, Čukarički, Vojvodina u početku i ja stvarno nemam taj problem da kažem da ja volim kada naši klubovi osvajaju bodove. Zašto? Zato što je to interes srpskog fudbala. Nisam od onih koji navijaju i naslađuju se da neko izgubi zato što to nisam ja i volim i kada Zvezda osvaja bodove zato što je to dobro za Partizan sljedeće godine, uopšte za srpski fudbal. Znam da ima dosta stranaca u ekipi, vodi se tu polemika, veliki ugovori, veliki transferi, međutim pogledamo i druge klubove. Moramo da, ja bi bio najsrećniji kada bi mogli da igraju deca iz naše omladinske škole, ali veoma je teško i rezultat i da se igrač razvija. Mislim da se vi slažete sa mnom, to je mnogo teško, posebno sada, jer bonus pravilo nameće da ti u timu moraš da imaš 4 do 5 igrača. I ta 4 igrača, jedan igra ili dvojica, trojica ne igraju i oni stradaju. A moraš da ih imaš u timu. I ono što je veoma simptomatično, deca ili mladi igrači
teško napuštaju zonu komfora. U ono vreme se išlo Dubočica, ne znam, Sutjeska. Kaljanje, tako zovem. Tako je. Sada više, ne, niko ne želi, zato što su uslovi odlični. Pa ja mislim da čak iz te zvezdne generacije, ne znam, Vlado Jugović bio u Radu, mislim, svi su išli negde. I to je problem veliki. Niko nije odmah krenuo da igra. Veliki problem što ta deca gube vreme, a vreme prolazi. I šta se dešava kada to istekne bonus 21 godina. Imali smo primjer isto u Partizanu. Kako istekne igra, nema ga posle. Nestaju. Tako da... Samo da kažem, ja znam u Zvezdi, isto Partizan, pa svi hoće pobede Zvezdu i Partizan. Pa svi se napnu 100%, 200% da igraju protiv Partizana ili protiv Zvezde. Ja znam kako je ranije bilo. Normalno. Znači, kažemo, ne, za, utakmice za... Ma kak, da vam kažem. Pa svi izginu. E sad, kvalitet je ovo normalno. Da. Tako se sad pojavio i Čukarički, pojavio se i ovi, ali svi Zvezda i Partizan su target, da se, hoćemo da se dokažemo protiv njih, hoćemo da ih pobedimo i to je to. Da. Nije, nije to kako izgleda dobra je liga. Mislim, i ovo kako se igra sad, ja što gledam ovo, dosta je dobro. Mi normalno sa reprezentacijom, kažem, i ovo svjetsko prvenstvo je donijelo mnogo što se fudbala tiče, mnogo je diglo fudbal. Naročito kod mlađih ovih. Ali, kažem, domaće prvenstvo, mislim da je sasvim korektno i da pričaju. E, pa evo, Zvezda je izgubila dve utakmice u prvenstvu, tako? To je to. To je to. Jer hoće svi Zvezda da pobedi, hoće svi Partizan da pobedi. Da. Uroš, ti si isto rekao da konačno si mogao da gledaš ove razne evropske kupove sa našim timovima. Da, ne znam zbog čega se ljudi žale. Godinama nisu imali mogućnost to što gledaju naše klubove i naše momke pre svega naše timove, za razliku od igrača koji još i igraju po evropskim klubovima, naš, pa se uvek vežeš za onaj klub gde ima neki naš. Da, sad imaš tri kluba, kako je daje, kako god da je to realnost, ne treba sve posmatrati odmah tako katastrofično. Da, mislim da je to veliko iskustvo i za Čukarički i za TSC. TSC prvi put uopšte igra u svojoj istoriji neko međunarodno takmičenje tog ranga. I onda i vrlo lepo prolaze. Znači, oni su oteli prvi bod sada. Gubili su u Ateni protiv Olimpijakosa i uspeli da to nadoknade, da se dva genijalna gola. 2-0. U Topoli. A to je u Topoli bilo, izvinjam se. Bio sam van zemlje. bio sam prošle nedelje kad se to igralo u Hrvatskoj baš, tako da sam propustio, vidio sam rezultat. Čak si mi ti, mislim, skrenuo pažnju. Da. I ono što treba istaći, to je da treba jednostavno insistirati na tome, na sticanju iskustava. To nije ona liga gde su nekad postojali, ne znam, Hajduk, Dinamo, ovo je ona, ili Železniča, pa je postojao neki kontinuitet igara. To više prvo niste okolnosti, da vi igrate protiv klubova koji su značajno imućnije od vas. Pritom, svi sa tradicijom, znači TSC igra s Olimpijakosom i sa Ferencvarošem, koji postoji 120 godina, 124 godine, mislim, znaš, i prošao je sve i svašta. I uvijek je bio u prvoj ligi. Topola je isto star klub, ali nikada nije bio na ovom rangu. Znači, treba prosto razumeti šta je to. Ja se sećam kada je igrala Zvezda protiv onog kluba koji je italijansko, koji je bio hit 2002. godine. Kada umala, Sassuolo? Nije Sassuolo, nego... Mislim, protiv njih ste igrali, ja? Ne, igrali su protiv njih, da, ali protiv ovih nosili su žute, Padma, žute dresove. Nisu igrali protiv Padma. Ne. Sjeti se pa ćemo doći za telefonu. Ne, ali hoću kažem, to je klub koji je bio bez tradicije i svi su očekivali... Da nije Verona možda bilo, to je davno bilo. Verona je 84. mislim, ali ovo je...
Ovo jeste klub iz Verone, u pravu si, ali Kijevo, tako je, da. Kijevo. I Zvezda je rutinski dobila te dve utakmice i to sa timom od koga to niko nije očekivao. Sećam se da je Milovanović junior dao gol sa jedno 35 metara, pocepuje mrežu i pošto je ovdje bilo nerešeno u Beogradu, Zvezda je otišla na gostovanje i misli su, evo, ovi su hit italijanskog prvenstva, prvi su u tom trenutku bili, znači svi su bili za njih i Milan i Juventus i Zvezda ih je dobila 2-0. Znači, hit italijanskog prvenstva, hit skudete. Zanimljivo, Igor, da sad spominju se ove mlađi igrači i stalno je to i primedba, pogotovo kod navijača, što naši mlada deca ne igra, ali upravo malo pre si spomenuo, da li mogu da odgovore onome što je potrebno i Partizanu i Zvezdi i ovim drugim klubovima, pogotovo kad je Evropa. Pa prvo, ja sam dao jedan primer. Imamo mladog Trifunovića pred kojim je lepa budućnost i kada smo igrali protiv Danasa, da smo izgubili 5-0, mogli smo mnogo više da izgubimo i možete samo da uporedite igrača koji je njegovo godište, koji pravi neverovatnu razliku na terenu. Da, mislim da je to Osman koji već ima isto 19 godina i koji će da se proda za 18, 20, 25 miliona evra. Mi smo i dalje, nek se ljuti kogod hoće, Crvena Zvezda, prošle ili pretprošle godine ili pred nekoliko godina su napravili fantastičnu teretanu. Mi smo to napravili pre nekih 6 mjeseci. Mi mnogo kasnimo. To su sada, kada odete u Evropu, kada naši igrači stanu pored njihovih, oni su gladijatori. Ali to ovdje kod nas, posebno roditelji, oni teraju decu da idu sa 10, 11, 12 godina u teretanu umjesto da igraju loptu. A kad već dođemo sa 16, 17 godina, radimo neke druge stvari. Problem je to što mnogi ne znaju to da rade. Treba otići preko, vidjeti kako se radi. Znači, nije bitno imati te uslove, nego znati koristiti ih. Prvo treba imati uslove, a onda znati ko može i ko ume da radi. Na mene se ljute i ja sam to prošli put bio na gost na jednoj emisiji. Ja to nemam problem da ponovim. Od trenera se traže rezultati da budu prvi. A kod nas je bilo rezultat gdje je igrač. Ti si šampion, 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 šampion. A gdje su ti igrači? I ja sad znam, opet će, posle ovoga opet će biti udar na mene, ali to je činjenica. Ne možete vi, deca 12 godina, videoanalizom. Šta on zna, šta je videoanaliza? Da gleda svoju utakmicu ili da gleda utakmicu protivnika i onda čujem, sine, šta igraš tamo? Igram win-backa, full-backa. Ja to, ta dete zna šta je win-back, full-back. Deca nam odsustvuju od škole. To su utakmice utorak, sreda, idu na turnire, deca nam ne idu u školu uopšte. I onda veliki problem, ja sam rekao već i ponavljam se, ne postoje loša deca, loši roditelji i okruženje oko njih. Ja prvi put kada sam poleteo, sa 18 godina, kada sam mislio sam sve i svašta uradio, to je bio moj stariji brat koji mi je rekao, nemoj da zaboraviš neke stvari, odakle si došao, šta misliš da si učinio sve. A ovdje je drugačije, imate menadžere, već deca sa momci sa 18 godina, znate šta je, 3, 5, 7, 8, 10 hiljada evra mesečno, odlični uslovi, onda već kreće auto i nikome se ne ide. A oni ne gledaju ispred da vreme prolazi, ti ako ne igraš, to ništa nema gore za mladog igrača ako ne igra. Tako da mi mnogo, mnogo kaskamo za Evropom i to je činjenica. Mnogo kasno. Ja, evo, gospodine Rajoce, pitamo, vi ste i družite s nama na Zlatiboru sport klub, već ove godine će decenija pravi taj turnir XU za igrače do 18 godina, gdje vidimo sjajne igrače, odlične utakmice. To je sad isto i druga tema, da li to regionalno povezivanje treba da bude bar u toj kategoriji, da bi bili konkurentniji, da se tu okušaju sa najboljima u regionu. I evo, recimo, pretprošle sezone Zvezda ubedljivo dobila, ne, pre tri sezone Dinamo iz Zagreba, koja je odlična škola. Fantastično su odigrali cijel turnir. Nijedan od tih igrača, nema ga nigde. Mislim, stvarno su igrali sjajno. Mislim, ja smo delili nagrade. Dok, recimo, igrač, tako je, dok igrač Dinamo od prošle sezone, Gurlica, onaj, ne znam, sećate onog Libera,
On je potpisao ugovor s Dinamom, već ga razredili su Manchester City, 6 igrača su priključeni pogonu. Ne znam sad s Partizanom šta je bilo, oni su ove sezone uzeli taj turnir, ali retkost je da neko tu prođe, a vidimo stvarno sjajni igrači, upravo ovo što Igor naglašava, to je Graoto, tim godinama, znači 17-18, oni nestaju praktično, retki prođe, šta tu učiniti? Znači, trebaju nam mladi igrači, ali ih i ne čuvamo nekako. Da. Dobro, Igor je sad u bazi, pa zna to dobro. Ja sam odavno, ali dobro, sa reprezentacijama radio i što se tiče teretane, ja sam mnogo teretanu radio. Mnogo. I tu, ko ne zna da radi, nemoj da se hvata teretane. Ja sam, recimo, teretanu svjetsko prvenstvo, igra se utakmica u 9 sati uveče, u 11 je teretana. Sad mi igram protiv Amerike i mi zakazali u 11 teretanu. Mi dolazimo ispred vrata, kaže, Amerikanci su unutra. Rekao, mi imamo termin u 11, šta me briga što su oni unutra. Oni nek izađu, čekat ćemo 15 minuta, okej. I ništa, prošlo 15 minuta, mi ulazimo kad treneri, Bob Bradley i ovi kao, oni rade. Šta je, Miki, ti sa igračima? Da. I uveče ih dobije. Ali treba znati, znači, tu ne smije da se pogreši. To. A inače, ovo što nekad je po svim knjigama i ne znam šta, do 12 godina je bila samo igra. Znači, deca, samo igra, nema rezultat, nema ništa, samo igra da se razvijaju. Mislim da su sad stvari otišle, što kaže predaleko. Igor, i roditelji, ovo sve hoće na brzinu. Evo, ja imam unuka u Nemačkoj 7 godina. Zet se zeza kao, pa daj, kad ćeš već jednom postati da mi otplatiš kredit za stan. kažem, šala, ali svi su nestrpljivi. Kod vas šala, imamo masu primjera kod roditelja koji vide neko decu već kao materijalnu stvar koja treba da im reši razne lične ambicije ili bolje rečeno frustracije. Tako je. Mislim, ne sme da se tu greši, ne sme da se pogreši. Ako mislimo da stvaramo igrače, da stvaramo, zna se šta i kad i kako i to je to. Međutim, rano voćku odberemo. Da, imao sam privilegiju. Moji treneri su bili Čika Tumba, Ljubiša Tumbaković u Petlićima, pre toga Florijan Matekalo, Gica Damjanović, Branko Rašović. To su igrači koji su igrali finale Lige šampiona. I onda kada kažete Gica Damjanović i Branko Rašović, cela Srbija ili već Jugoslavija znaju ko je. I to je bila privilegija. I oni su, Čika Gice, meni našao poziciju zadnjeg veznog. Ja sam do 15. godine tada se to zvala leva polutka broj 10 na leđima. I on je meni našao poziciju i ja sam tako postao zadnji veznik. Da sam ostao na toj poziciji leve polutke. Tu su Julio Zidana. Posle toga, da. Tako da su to bili pedagozi, treneri koji su znali svoj posao. To je bila svak igrač, jedna lopta, žongliranje. 5 godina. Igra. Neograničen broj dodira, naravno kada se pretjera. Do koje godine otprilike je tako ja, u to vreme? Ja sam do 15. smo da. Tako radili. Pošto ja sam došao u 90. do 95. i onda kada je Branko Rašović, to je već bilo 5-5 preko celog terena. Mi smo već bili adaptirani za ono što nas čeka u prvom timu kod Ljubiše Tumbakovića. Ovo kada smo rekli... Znači, to je bio nekako povezan sistem, dao se... Pa, mi smo bili spremni. Znači, mi smo spremni kada smo ulazili... Sistem bio u hokeju koji sam ja trenirao, znači, do 14. godine igra i onda tek onda... Čekaj, ti sam igrao košarku, hokej, futbol... Pa, zato što u ono vreme ja sam nešto stariji, ja nisam, futbol nisam... A zato nisi uspio skoro u nekom sportu, jer si sve pomalo, onako... Ja imam problem sa autoritetima, zato sam umetnik. Čekaj, da ljudi ne misle da pričaš bez veze, da pokažemo jednu, ako me čuju kolege iz Zeže, jednu sliku tvoju. Ti imaš taj običaj da menjaš timove, kao umetnik im se pridružuješ i, ne znam, podsjeti za koga si se nastupao. Evo šta je sad ovo, recimo, vidimo te ovo. To je pred krajem moje karijere, to je snimak poslednji, to je FK Lovćen, to je najstariji klub u Crnoj Gori iz 1913. godine, klub koji inače osnovali su braće Milunović, Luka i Milo Milunović, naš čuveni modernista.
Pa, dobro, znaš da broviš, odlično. U šunju sam. Da, dobro. Da. To je neka tema gdje ćemo te pozvati još jednom da pričaš. Samo sam htio da poentiram ovo vezano za taj razvoj. Uh-huh. Mislim da najkritičniji je upravo taj period između 18. i 20. kada se prelazi iz mladog u seniorsku. To je nekada bilo, to je već kasno. Sad je kasno, vjerovatno, zato što je to sve manje sporta, sve više biznis i očekivanja su ogromne. To se naročito vidi po fudbalerima koji dolaze, sve mlađi i mlađi dolaze u Real, što je nekad bilo nezamislivo. Jel da? Vinicius je došao, ja mislim, sa 19, 20, to je nerealno. Mbappe, jel da? On je već bio sa 18, 19 godina, glavna zvezda oko koje se Paris Saint-Germain Samo da kažem što se tiče teretane, da sad roditelji ne pomisli da ne vode decu sa 12 godina u teretanu. A sam htio da poentiram nešto vezano za ovo što si pričao malo pre, upoređujući rad u ligama i sve ovo, pošto si jako mnogo pričao o tome kako liga treba se smanji, ja sam potpuno protiv toga. Ja sam čak za to i da se poveća za još dva kluba. Čak bi uveo onaj sistem kao salary cap, profesionalizovao bi ligu našu i da svi veći centri privredni, ekonomski, da imaju svoje klubove. Evo, sad je Leskovac dobio veliki stadion. Bilo bi lepo da Leskovac, koji je grad od 100.000 stanovnika, ima i klub na tom nivou. Bilo bi lepo da su i fudbal igra na tom stadionu. Pa da. šta je poenta? Ja mislim da bi trebalo raditi onako kao što su Englezi radili. Mi ne moramo smanjiti pa da igramo, jer to je dosadno da oni igraju kao između sebe. Ali bi moglo, recimo, se napravi ovdje nedostaje Liga Kup. To bi bilo izvanredno takmičenje gdje bi prvo ligaši igrali isto za još jedan trofej između sebe, tako bi se uvećao broj utakmica, ne bi bilo kao ono dosadno da se igraju tri kruga jednog te istog takmičenja ili u nedogled. Ne, neka bude taj sistem, prosto bi proširio i čak bi, to ste da kažem, dosta sam putovao po bivšim jugoslovenskim republikama u posljednjih godinu, dve i mislim da je situacija sada već sazrela za fudbalskom ABA ligom. Ako to do pre 5-6 godina bilo nemoguće, mislim da je sada narod svuda malo spustio loptu i vidim da svima nedostaje. Ovaj naš turnir je u tom duhu i vrlo je popularno. Tako da uz jednu promišljenu ABA ligu i recimo Liga Kup kao još dva takmičenja bi fudbal svuda bi se podigao kvalitet. Da, znači. Dobro, to je posebna tema. Htio sam još da kažem da je sport to tako izmešan sa stvarima koje se dešavaju u društvu. Imamo sad ovu situaciju u Izraelu, koja je, nažalost, novi sukob koji je stvarno tragičan. Imaš igrača u ekipi koji je Dande Natka. On je na ovoj poslednjoj utakmici dao gol iz penala, plakao. Nećemo sad, imam jedan intervju s njim koji sam radio prošle godine. On je prvi igrač muslimanske veroispovesti koji je kapiten Izraela, pa je tamo čak bilo i osporavanja toga, ok, kao treba da igra za reprezentaciju, ali ne treba bude kapiten. I tako, jedan divan momak, ali ću kažem kako se suočavaš sa situacijama u svom poslu koji, recimo, u sve probleme koje imaš još i taj da moraš sada i da vodiš i o tome računa. Imaš s njim dobar odnos, mislim da si čak rekao da si ga pitao da li može da igra. Da, pitao sam ga da mi kaže pred samom utakmicu da li želi da igra ili ne, da shvatam sve, zato što imam dosta prijatelja u Ukrajini koji već... Trpe već dve godine. To je dosta prijatelj u fudbalskom klubu Šahtjor, tako da znam kroz šta se gore prolazi i to je strašno teško. Rekao sam mu, ako imaš potrebu ili osjećaj, slobodno mi reci, bez obzira, opet si mi važan ti, ima ko da igra, međutim on je skupio snagu i hrabrosti, odigrao tu utakmicu, postigao gol. To je igrač koji je izuzetno važan za tim Partizana, zato što ima karakter, neverovatan karakter. I on je na svakom treningu uvijek maksimalan, 100% daje od sebe, uči mlade, tako da je izuzetno važan. Da je samo to problem,
u Partizanu nije, naravno, mnoge stvari ne treba iznositi. Izvini što te prekidam, da li si sanjao kao igrač Bodavić toliko dugo u Ukrajini da može doći do ovoga što se sad tamo dešava? Ne. Posebno imali smo jedan predivan period u Donjecku gde smo... Baš u toj zoni gde se sve to dešava. Da, to se tamo se dešava od 2014. godine kada je... Bilo prvenstvo Evrope tamo. Kada je fudbalski klub Šahtjor napustio Donjecki i dan danas postoji velika želja da se klub vrati u Donjeck. I proveo sam prelijepih 6,5 godina u Donjecku, posle toga 4 godine u Kijevu i to je, mislim, tragedija šta se dogodilo. Jer je u tom trenutku fudbal krenuo ulazom putanjem posle tog prvenstva. Imali smo vrhunske klubove kao što je Šahtjor, Dinamo Kijev, Metalist, Dnjepar. Svi su igrali ili Ligu šampiona ili Ligu Evrope. Posebno Šahtjor koji je imao fantastičan tim. William, Douglas Costa, Dario Srna, znači fantastičan tim i to se... nažalost, razbilo. Međutim, klub i dalje postoji. Sada ima, mislim da je jedan ili dva igrača koji nisu Ukrajinci. Jedan je došao iz Crvene zvezde, drugi je iz Traore iz Ajaksa i klub i dalje postoji, i dalje funkcioniše, i dalje se bori, i dalje igra u Ligu šampiona. I imaju tvoju podršku. Najveću. Milone, vi ste isto tako prošli sveta, bili u Kataru, u Gani, Tajlandu, ne mogu kažem da su bile neke cusne, da su cusna područja, ali tu voda čovjek da razmišlja isto o tim stvarima, eto i ono opterećuju, nažalost, današnji sport. Vidimo da Partizan je pre nedelju dana bio praktično igrao protiv Makabija, 2-3 dana pre ovoga upada Hamasa je praktično boravio tamo, tako da stvarno na neočekivanim mestima, neočekivani problemi. A jeste, ja sam u Egiptu dobio nagradu kao najbolji trener Afrike za 2010. godinu i tu se promenio se predsjednik države, promenio se predsjednik saveza i onda su oni samo mene hteli. Međutim, tu je krenulo neko proleće. Kako se arapsko proleće, znači i vi ste doživjeli. I nisam hteo da prihvatim, mada je to duže bilo. Ma su me dugo čekali, međutim nisam otišao, ali normalno sad se kajem, jer najbolji igrač Egipta tad je bio mlad i... O Salahu pričam, da. Ali dobro. To je nezgodno, znate, evo on je čovjek doživio najlepše trenutke tamo i sad je rat, sad ne može se zamisliti. Ja kažem... Ja sam mali fudbal igrao u Americi, to mi je najlepša godina u životu posle vojske 82. Ali svugde mi je bilo lepo, da kažem, svugde. Znate kako, kad ste selektor ili kad ste vi imate toliko privilegija i toliko ste, a da ne kažem da ste drugi čovjek države, ali mislim to što je bilo u Gani, da ti rezultati i to. Vi ste narodni heroj. Da. Da, Igor je dobio i orden, tako, u Ukrajini od Juščenka, kad ste uzeli... Čuvenog Juščenka, tada predsednik Ukrajine. Tako da zanimljiva je ta interakcija sporta, politike, to se uvijek pomeša nekako, ali dobro, to je baš bilo ono pozitivno. Pa pozitivno, da, to je... Ahmetov je imao maštu, maštao je da... donese trofej u Donjeck i to je ostvario 2009. godine. Znači, sve se može ipak. Sve se može, da. Ali kada imate stabilan klub, kada imate ideju i kada znate šta hoćete. Uroš, kako ti gledaš ovo? Evo sad smo spomenuli to da je sport deo društva, naravno, proživljava sve što se dešava. Ovo pomenuli smo Natka, pa i Bahar je Izraelac, je nosio ovaj crno trako po ruke na utakmicu protiv Radničkog. To su te neke stvari o kojima se ne razmišlja, ali to utiču naravno i na igru. Pa to je istorija čovečanstva, nažalost. Mi smo sve to preživili 90-ih, mislim da još uvek većina nas koji su bili deo države koja je nestala, nosimo jednu vrstu traume. Ja sam sada prvi put bio u Ravnim Kotarima od 71. godine.
znači posle koliko to, 52 godine, da, to je zaleđe Zadra i Šibenik. I ti znaš taj mentalitet, znaš što ti u krvi, ti znaš te ljude, dolazili su na studije u Beograd, imao si veze, konekcije, koreni su ti tamo, bar moji. I neobično je kako to sve prevazići i kako to patetično zvučalo, ostati čovjek u svemu tome, bez razumeti tu ideju, ne nositi ogorčenost ceo život, razumeti da je to jedna nesrećna situacija interesa pre svega vladajućih slojeva, uglavnom su oni ti koji donose odluke o tome, sigurno o tome ne donosi odluke takozvani običan narod. Tome Ivković je bio gost govornik Dinama i Zvezde, pa rekao da se pitao ali obično običan narod ničega ne bi ni bilo, mislim ne bi bilo problema, ali obično je običan narod koji snosi posledice, tako je, tako da to su. I zato se vraćamo na Marks i marksizam, koji rekao da su svi kako je rekao, svi ratovi, kako beše, svi ratovi koji su ikad vodili su zapravo klasni ratovi, jel da, uvek su to vladajuće klase koje ih pokreću sa određenim interesima, a mi ostali trpimo posledice. Istorija čovečanstva je istorija klasne borbe, tako da to je. Bili ste fantastični sagovornici, stvarno je preleteo naš termin za emisiju, pa ako nemate ništa protiv, da to ponovimo u nekom sledećem periodu. Naravno, vrlo rado, bez problema. Da sad ne pokrećem novu seriju pitanja, nadam se da vam je bilo ugodno u ovom društvu. Kad će pokloni? Pokloni su tu, evo, pokloni iz Zračka kuća Vulkan, naš stalni sadanik, poklanja vam kao znak sećanja na gostovanje ove emisije jednu od knjiga, to ćete izabrati posle. A ja imam jedan poklon. Konačno i tebi. Konačno i meni neko nešto pokloni. Morat ću ja sledeći put da donesem nešto. Sjajno. Stvarno, evo da pokažem svima. Primereno, evo, hvala puno, Igore. Znači, ti da si mi donao ovaj poklon, uzeo bih ga da ne bih pokazao, znaš što. Hvala puno. Pa dobro, donaću ti lovčinu. Da, lovčinu, ajde, taj može, lovčinu, može da prođe. Samo da zaželimo Igoru puno sreće i dobrih rezultata, sreće će mu trebati sigurno i da ispliva na vrh. Možda još za kraj jedno aneks, ono još jedno malo pitanje, aneks ugovora. Kad su se čuli i dogovarali za ovu emisiju, rekao si mi, ja evo me pored Pionira, nisam nadal da si igra utakmica, tu su navijači Zvezde, ne, ili pored Arene, gde je, pored Arene, pardon, da. Kaže, ali evo, svi su dobro, čudni, onako, mašu, pozdravljamo se, ti imaš neki taj imidž da ne postoji neka ostrašenost oko tebe, da te i navijači Zvezde primaju ovako sa simpatijama, ovako, baš blagim, da kažem. Pa nije, treba biti ono što jesi, bez uvrtanja. Ja sam takav kakav jesam. Živimo svi od istog posla. Sport treba da spaja ljude, a ne da razdvaja. Kada je teren, tu je borba. Ne poznajemo se, ali van terena treba da budemo ljudi. Nije potrebno da vidimo da se crtaju murali mladim momcima. Kome je to potrebno? Znači treba da... Sport je sport. Dobro, evo možda je najbolji način. Verovatno je to i zaslužio na terenu i sad zaslužuje kao trener. Jedan navijač me pitao da li mogu da se slikam sa vama trenerom, sa velikim zadovoljstvom. Majica, delija, nema. To je sport, to je nešto lepo. Možda je ovo najbolji način da završimo ovu emisiju, što kaže, ne budemo patetični, ali jeste prava poruka. Evo, hvala vam još jednom, stvarno sam uživo u ovom razgovoru s vama i stvarno ćemo ga ponoviti. Dakle, Igor Duljaj, Milovan Rajevac i Uroš Đurić bili su gosti Sportlajta. Hvala vam što ste nas gledali, doviđenje i prijatno.